Pijemo večeras. A ne mogu, brate, dogovorio sam se nešto za večeras već sa Marijom. Daj, brate, ne seri, stalno blejiš sa njom. Preskoči večeras. Biće i ona tu. Hvala. Hvala. Evo, završavam ove strukture. Mogu ti reći lagano ide ovo java. Sporo nešto ide to programiranje, a? Sporo, ali kad legne kinta, u šumu ćeš ići samo da bereš pečurke. Jel gotov ručak? Ej, jest. Ajde, postavljaj, ja sam mrtva gladna. Moguće da opet špioniraš. Nije špioniranje ako je ispred mog prozora. Baš bi mi sad legao jedan puding. Od čokolade. Vanil. Ko je? Darko. Danas je stigla opomena za grobno mesto. Hoće da iskopaju babu. Platio sam ga valjda kad sam platio i maminu i tatinu. Pa dobro, možda si pomešao, znaš da nisu sahranjeni na istim grobljima. A je li imaš da platiš internet? Pa nemam i za grobno mesto i za internet. No dobro, plati onda internet. Valjda neće dirati babu do sledećeg meseca. Mislit ću o tome sutra. Inače, zvao me je Darko da idemo do grada večeras. Zar se nismo dogovorili da večeras gledamo Endgame? Skinula sam i titul. A znam, gledat ćemo neki drugi put. Biće i Juno tamo. A znači, za to imaš pare? Šta je to samo par pića? E, samo mi namesti krevet pre nego što kreneš.
Daj, nemoj da se ljutiš. Jednom u životu hoću da izađem i ti praviš problem. Rekao sam, gledamo film sledeći put. Neće se ponovo dogoditi. Nisam pazila. Idi slobodno. Neću. Rekla sam ti, idi. Gradska svjetla u daljini, na obzoru noći, tako spokojno i mirno, čujem samo jeku samoći. Ispod grada žive sjene, ispod kože nemir vlada, vjetar miluje milice, donosi mi mir iz grada. Ne spavaš? Ne. Otkud je ovako rano? Ne bih mogao da zaspim, a da ne odgledam Endgame. Jel gledamo film? Skinula titlu. You see where you're going? Uh-huh. Okay. Now let's worry about how you get there.